Kristina, zanima me da li je istina da pored lekara opšte prakse i psihijatri prepisuju sport kao lek i u koji su to slučajevi? Pa tako je, potpuno ste u pravu, to se dešava kada najčešće kod anksioznih stanja, kod u razvojnim smetnjama, kada vidimo da postoji neka hiperaktivnost kod deteta koja nije konstruktivna za njegov razvoj, jedan višak energije koji bi bilo dobro kanalisati i usmeriti u nekom drugom pravcu da bi bila bolje i kvalitetnija taj njegovo intelektualno postignuće. Tako da zaista srećom psihijatri imaju sluha da uključe i nešto što je svima dostupno, da se izbegnu lekovi onda kada zaista nisu jedini izbor. Odnosno ne prvi izbor, mogu da pomognu, ali dugoročno gledano sport ima taj razvojni potencijal koji lekovi baš i nemaju, pogotovo ne za sve korisnike. Tako da što se tiče psihoterapije, uglavnom se i tu kao neki nus pojava se javi želja, motivacija vremenom. Ono što sam ja primetila u kliničkoj praksi je da dođu odatle da su pasivni, da im je teško da izađu iz kuće, da nemaju poverenje ni u koga pa ni u sebe, do toga da onda u nekim kasnijim fazama, kako se ta motivacija popravlja, kako se popravlja slika o sebi, da se onda zaista vraćaju nazad nečemu što je Maja spomenula, to su neka njihova rana zadovoljstva. Znači, uglavnom, deci je prirođena fizička aktivnost, njima je to nešto o čemu ne moraju da razmišljaju, ne donose odluke, samo rade. Tako da nas u stvari taj rad na sebi, popravljanje situacije, popravljanje doživljaja, slike o sebi, samopoštovanja, pouzdanja, gurne nas nazad, vrati nas na to iskonsko u nama, a to je kretanje. Želja za kretanje. I mislim da ovo vreme, evo kad smo mi bili klinci, lastiš između dve vatre, verali smo se šta smo sve radili, a danas roditelji snose veliko krivicu, ali oni zaustavljaju, nemoj tamo, stani, i dete u tom najranijem periodu, kad bi trebalo da razvija motoriku i koordinaciju, roditelj ga sprečava. Natrpa obaveze neke koje su onda možda... mobilni telefoni, igraju igrice, sede. Mnoge bolesti, uopšte ne bismo došli do njih, da su ljudi fizički aktivni. Šta sve može da se prevenira? Ja sam spomenula malo dijabetes, visokrvni pritisak, sve te bolesti današnjice koje su u stvari i nastale samo zbog tog smanjenog kretanja. Što smo više sedeli vremenom i jeli ovu prerađenu industrijsku hranu, to su ljudi bolesni. I onda se opet vraćamo kad stignemo do toga da je neko dobio dijabetes. Insulinska rezistencija je u današnje vreme meni svaka druga žena koja dođe ima insulinsku, a pritom to je stanje. To nije nešto zbog čega bi neko morao da pije lek. Fizička aktivnost i pravilna ishrana rešava insulinsku rezistenciju. A to je pokazatelj upravo nekretanja i nepravilne ishrane. Tako da mogli bi da preveniramo fizičkom aktivnošću sve te bolesti, a ne da ih, mislim, ko je došao do bolesti, ne koristi kao terapiju, naravno. Ali mnogo bi toga mogli da uradimo kad bismo na vreme bili fizički aktivni. Da ne moramo da reagujemo kada je kritično. I još nešto bi da napomenula. I fizički aktivni ljudi koji treniraju 2 ili 3 treninga nedeljno je samo 2 ili 3 sata nedeljno, to je malo. Bilo bi potrebno da imamo neki aktivan životni stil, da gde god je moguće idemo peške, da ne bude tu sad samo sedimo ispred kompjutera, radimo i onda ajmo na trening, istreniramo sat vremena i opet se vratimo u to stanje gde opet samo sedimo i ležimo. To je malo. Potrebno je nekako da promenimo dinamiku života. Da. Znači, što više da budemo aktivni. A šta sve možemo, recimo, Majo, te pita neko za savjet kako da budem između treninga aktivan, kako da dok sam za kompjuterom, za računarom, dok sam nad izveštajima, šta da radim sa svojim telom, da ne izgubim taj sportski tonus. Je to moguće sačuvati? Mislim, moguće je. Uvek možemo mi na svaki... Tako je, u prvom delu dana u kancelariji. Znači, uvek možemo, naravno, da ustavimo malo tu da prošetamo i tako, ali mogućnost da dođemo gde danas sve ljudi idu kolima, do prodavnice koja je na 500 metara. Ja bih apelovala pod jedan to da se ukine lift i tako, to sve što je do kilometar, mislim da je nepotrebno paliti kola. Tako je. To je prvo što sigurno treba da promenimo i danas svi gledaju na satu, na mobilnim telefonima koliko prelazimo koraka, pa pogledajte koliko prelazite koraka, to je odlično. Ono što si spomenula, čak od profesionalnih sportista, da pobediti sebe. Tako da to na telefonu imamo aplikaciju. Zadamo sebi neki cilj i onda kao, sami sa sobom. To ostvarili smo. Da.
Andreja, eto mi smo malo pričali o rekreativcima, pa i o sportistima. Ne znam da li smo uspeli da spomenemo sve u vezi sporta ili i dalje želite da nastavimo da vam govorimo šta je to vezano za fizičku kulturu što ne može da se izbegne, od čega ne možemo da pobegnemo. Pa mene zanima u stvari jedna stvar. Kada ste pričali, Maja, kada je pričala o svom sinu, spomenula je sportski karakter koji je on izgradio. Sad zanima me da li to važi samo za sportiste i ljude koji se bave sportom ili to i možemo mi ne sportisti da razvijemo tokom vremena? Možemo, sigurno i mi. Mislim, ja to vidim kod svojih vežbača koje se nikada nisu bavile sportom. Prosto kad osete i vide šta mogu, one same dođu i na treningu mi traže da im pojačam, da probaju neku novu vežbu. Znači, nije potrebno da budemo svi profesionalni sportisti, ali uvek možemo, kao stigli smo do nekog nivoa, pa ajmo da iskoračimo i korak dalje. Tako da neke žene su mi spremne, mogle bi na olimpijadu da ih povedem, kako su spremne. I to, znači, zajedno kao tim radimo na tome da idu korak u napred, same, kad vide šta mogu, same traže. To je to građenje upravo tog sportskog karaktera i kod rekreativnih sporta. Ja ono što kao psiholog primećujem, recimo da postoji jedna emocija koja je vrlo korisna, a to je divljenje, ugled, za razliku od zavisti. Da. Naprimjer, u sportu nema mesta tome da zavidimo nekome, da smo pakosni. Da nam smeta tuđi uspeh. On nas inspiriše. Eto, to je recimo to kod sportskog karaktera što nam je prenosivo iz sporta, možda nas stvara život. I što gubimo taj kapacitet drugim rečima. Što smo više angažovani ili kao rekreativci ili kao sportisti, mi umemo da od tuđeg uspeha, da se radujemo tuđem uspehu, da se poistovetimo sa njim. To je ono što bi u psihologiji rekli, poređenje sa onim koji nam je dovoljno sličan, a u nečemu malo bolji od nas. Taman onoliko da nam to deluje dostižno, ali da nas ne porazi. Mislim, sport nas svakako uči, sportski karakter treba da nauči kako da se nosi sa porazom. Ali i da u porazu ne mrzi, ne zavidi i tako dalje, ne otpisuje protivnika sebe. Odnosno, niti sebe, niti protivnika da ne otpisuje. Tako da mislim da su to stvari koje teško mogu da se razviju negde izvan ekstremnih uslova u koje nas stavlja sport i izazova ekstremnih. Znači, kada je u pitanju tako nešto što nam izmiče kontroli, a to je da je neko realno bolji od nas. I da zaista ne možemo ništa da uradimo po tom pitanju, sem da naučimo nešto od njega. Što se svima dešava. Niko od nas nije u svemu najbolji. Sigurno ima u čemu jeste, u čemu nije, ali prosto da, isključena nam je zavist. Sad, jedino što to najbolji ima mesto u sportu, a možda nema u stvarno. Kako ostaviti to biti najbolji? To je pitanje u stvari, Maju, za tebe lično. Sve one medalje koje su iza tebe. Kako pustiti to da je sad u redu vratiti se nazad, negovati solidarnost, negovati kolegijalnost, biti deo tima, da to ima svoju lepotu življenja, a medalje i to najbolji. Možda... Prebacila sam da želim da bude najbolji u nečem drugom. Zato sam najbolji fitness studio. Ostane. Zadržava se to, najbolji se zadržava. Da, ali ono što si rekla, nema zavisti. Znači, uvek mi je drago i kad neko drugi uspije, kad se s nekim direktno takmičiš u životu, generalno, bilo čemu, pa naravno da želiš da budeš bolji. I mislim, to je okej. Bitno je, znate kako u meču, kada dobijete meč, lepo se poklonite protivniku i na početku ulaska u meč i na kraju pokažete jedno poštovanje, nebitno da li ste pobedili ili izgubili. To je nešto lepo, to bi trebalo se prenese na život. Znači, i da se ne plašimo poraza. Da se svi su gubili, pa nema šta. Mislim da se mnogo više nesportisti boje poraza. Pa da, nisu navikli. Da, to je jedno od onih stvari zašto decu gurnuti u sport. Ne zato da bi bili Novak Đoković, nego prosto da naučite neke stvari koje su toliko posle korisne u životu. Pa kako da padneš, kako da se podigneš. To je osnovna stvar kako da se ne povrediš. Mislim da to niko nas ne uči kako u životu, kako sa emotivnim krizama, kako sa razočarenjima, kako sa neuspehom poslovnim da se nosimo. To je simbolično gledano, to je to. Potrebno da znamo kako da padnemo, kako da obradimo. Da je konektovan sa svojim telom. Stvarno, ono kad kažu slušaj svoje telo, to se kroz sport nauči. Nekako, tačno se vidi tu razlika kad mi dođe neko ko je početnik, kako nema konekciju sa svojim telom i kako neko ko već dugo vremena vežba nekako može mnoge stvari
ima baš dobru konekciju sa svojim telom, sve može da oseti. Tako da i to se negde kroz sport stiče. Da poštuje svoje telo u stvari, odnosno da poštuje osjeća, ograničenje. Ograničenje, tako je. Mislim da je to u vezi sa onim zdravim životnim izborima posle, vezano za te granice tela kada ga postigne. I generalno zbog toga rekreativni sport mnogo zdravi, zato što profesionalni sport je nešto sasvim drugo, oni idu preko granice svakog dana. Oni idu do povreda, pa će ih sanirati. Da, ali to je druga tema, mi pričamo u zoni zdravlja nam je rekreativni sport, zato i preporučujem za svakog. Neograničeno i godinama i imam i vežbača koji imaju neke dijagnoze, znači samo je trening prilagođen njima, znači svi može. Nema izgovora. I umeli sportista, čak i kad je poražen, da se našali sa sobom. To ono recimo kada već pričamo, da je malo da proširim taj sportski karakter, vidim da ljudi koji se boje neuspeha, poraze, ne umeju da se recimo šale, to se vidi kao simptom psihološki gledano, ne umeju da naprave šalu na svoj račun, nego sve čine samo da ne budu na taj način predmet šale ili ne znam nekoga, da nekome ne ispadnu smešni. A sportista nema taj problem, jel? To je prosto, na taj način ojača, kada priča o svojim greškama, uči, gleda, snimi, želi da vidi video, recimo, zapis svoje greške. Upravo tako, ja sam Luku uvek snimala te skokove, volila sam sva njegova takmičenja da gledam i onda on upravo najviše gleda te gde je loše skoči. Vraća, pa gleda sa svojim trenerom, njega Topić čuveni trenira, pa gledaju gde je pogrešio da bi sledeći put bio bolji. Znači, iz grešaka se uči. Niko nije na tuđoj grešci, ja mislim, ne uči. Ja se nisam srela s takvim čovjekom. Ti uspeo da ne padne. To da. Znači, to je sastavni deo života i sporta, pad, samo da se dignemo što pre i naučimo iz greške. Tako je. Ispostavilo se da smo se mi ipak vratili nazad profesionalnom sportu. Svi rekreativci vole možda za sebe da veruju da su sportisti, da to nije neka posebna kategorija, da je njihova fizička aktivnost, da što se njih tiče, oni su sportisti. Tako da, hvala vam, Andreja, na ovim pitanjima gde smo upravo možda i uspeli da uradimo to za naše gledalce, da ih vratimo nazad to poverenje, što Maja rekla, kontakt, pratite svoje telo, upoznate svoje telo, poštujte ga i negujte sportistu u sebi, pa makar to shvatali simbolično, bez obzira da li se takmičite ili imate iza sebe medalje, nek se probudi taj sportist. Takmičite se sa sobom svakako, svakog dana. Tu su aplikacije koje mogu da poguraju i eto, hvala ti, Majo, na ovom razgovoru. Andreja, hvala vam na ovim pitanjima koje su bila malo netipična za razgovor o sportu. Nadam se da smo uhvatili sve ono što su možda ljudi želi da čuju od nas. Ako nismo pokrili sve, ovo je tema toliko važna da možemo da joj se vratimo još koji put, tako da pratit ćemo koje su reakcije, pitanja i nastavit ćemo da pričamo. Da ste shvatili da svi možemo da vežbamo. Hvala vama na odgovorima i na velikoj motivaciji. Hvala vama na gostoprimstvu u ovako lepom prostoru koji motiviše na sve, uključujući i sport. Tako je. Hvala.